Srle i Pajče. Bog sreće! Divlji zapad. Naša priča odvešće nas na divlji zapad u beskrajna prostranstva Teksasa. Usred te teritorije nalazi se dolina smrti, a usred nje pak protiče crvena reka. Na dnu reke nalazi se čuveni grad morskih konjokradica, George City. Taj nekada napredan gradić je postao stecište varalica probisveta kartaroša, nameštenih mašina za kockanje i zolagonica. Sve te nezakonite rabote kontroliše crni Arsa uz pomoć svoje desne ruke, dokaš poljke i leve ruke čuvenog Šapca Ćope. To sam ja. Kako je tačna ova karta, trebalo bi da smo sada tačno iznad Dodge City-a. Gradom na silu upravlja banditi kockar crni Arsa. Ja sad! Ne još! Srle, momče, hoću da očistiš taj grad. Razumem, admirale. Momče, prestani da se zavitlavaš. I tako je taj glavati srle sa ogromnim šeširom na glavi ušao pravo u jazbinu morskog vuka. Ja takve šešire ne volim. Oj. Kakav divan, miran, starinski gradić. Opa, stranac u gradu, Gosanarsi se to neće ni malo dopasti. Je li ima nešto novo, baco? Ne gnjavi me opet. I ona kao da je stranac u ovom gradu. Gosanarsi se to neće dopasti, Gosanarso? Ne gnjavi me sad, zar ne vidiš da smo Dok i ja zauzeti? O, kako je Dok? Opet su sinoć bile pijane školjke. Ćopo, idi skuvaj kafu za Doka. Ali, Gosan crni Arso... Ne prekidaj me, osim toga šepaš na pogrešnu nogu. O, izvinite, mora da sam jutro sustao na pogrešnu nogu. Zdravo ti, velika i zgodna srdinčina. Pa nisam baš toliko veliki. Gde ovde momak može da dobije finu hladnu bozu? Bojmo ne, nikad nisam okusio. Vidje! Zdravo, prikane. Tražim crnog Arsu. U tom slučaju najbolje da odeš kod privatnog detektiva tu iza ugla, zove se Mika Čekić. Hvala, gospodine. Gosin Čekić, došao sam da me posavetujete. Imam problem koji bi uz vašu pomoć da nekako sabijem. Odmah, prijatelju. Šta kažeš sad, prikane? Osjećam se nekako potišteno. Ja sad? Ne još. Ej, sad sam ga prepoznao. Ej, nisi ti nikakav Mika Čekić, nego baš crni Arsa. Dobro rade ova vrata. Vreme je za kafe pauzu. Izgleda da je ta pauza odložena. Šećera, šećeru? Ja sad? Ne još. I prikane, hoćeš da ti pokažem jednog pravog borbenog bika. O, vrlo rado. Ovo je baš borben. Baš ko u filmovima. Džihad. Ja sad? Ne još, ne još. Alo, stranac
da niste možda za kafu i kolačiće? Ha? Sve si trupavi, čopo. Vreme za reklame. Kako je to biti gnjurac? Ma to je samo hobi, naš sam po profesiji heroj. A pušite? Ne pušim, ali dimim haringe, najviše ih volim bez filtera. Bolje probaj ovu s muštiklom. Dođe vola, sad je stvarno dosta. Vreme je za obračun, a ja brzo potežem. Možda, ali ja brzo crtam. A ja brzo brišem. Tako mi i treba kad ne kontrolišem usta. Je sad? Ne još. I bre! Da vidimo kako ti sad da se izmiguljiš. Je sad? Šta reče? Sad? Sad! Ura! Gospodarstvo, da niste za čaj i kolačiće? Zar ne mislite da na televiziji ima previše nasilja? Možda i ima, ali idemo na jug. Pajče i srle će da srede. Ovakve kao što sam ja!